šuturi, nosi me u celu. A ti me čupaš za kosu. Čupaš me za kosu na moj rođendan. Ja sam samo htjela da mi se javiš. Pa nisam znao da ti rođen. Neka, idem ja. Nikome, ja nisam potrebna. Neka, molim te, sedi, pa ja ne znam ni kad je moj rođendan. 15. novembra, draga. Zamolila bih te nešto posljednji put u životu. Ti poznaješ ljudi u Narodnom pozorištu. Odnesi ovaj kostim i reci da je to moj i Sergejev poklon. U njemu je posljednji put pevao. Ne, Zigo, gospođo. Drago mi je, divna kostomski. Gospodine, prvi put sam u vašoj kući pa sam bio slobodan da vam donesem. Šampanjac! Da. Bravo, mladiću, bravo! Sad ćemo popiti po čašu šampanjca u čast moje rođendana, moje jedine dragi, najmilije sestre divne. Ajde se pominimo, ajde se pominimo. Sergej mi je za rođendan kupovao buke crvenih ruža i rozen tortu sa mojim imenom. Mojoj divni, najdivnijoj. I pevao je pesmu sa mojim imenom. Danas nam je divan dan. Znam, danas nam je divan dan, divan dan. Nije, ništa ne znaš. Nije iz dve reči. Divan dan je divan dan. A divan dan je jedna reč. Izvedena iz mog imena divna. Danas nam je divan dan, divan dan. Našoj divni rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Divan glas, gospodine Igore, pa vi ste se sigurno bavili peve. Stranje flaše, umotavaju flašu žicom ko da je vojni poligon. Ne mogu da je otvorim. Mi smo otpevali pesmu, a ti nisi uspeo da otvoriš flašu. Ko nije uspeo da otvoriš? Uvek si bio i ostao šeprka. Ko je bio šeprka? Ko je bio šeprka? Bojao si se da uhvatiš bubašvabu. Ja se bojao da Samo uhvatim si jurio bubašvabu. bubašvabe, nisi smao da je uhvatiš. Ja nisam I smeo da sad se uhvatim. bojiš da četneš. Ja se bojim da čepne, ti nisi vama. A šta ako uhvatim bubašvabu i pojedem? Šta? To može da te veruje samo ona tvoja zrikava. Da molim te, ubit ćemo kuću za šabe. U šta da se kladim, a? U šamar. U 10 šamara. Ali da je pojedeš bez vode. Bez vode, jao, kako ću ti nalupati šamare. Ama peta, jedne strane peta, druge strane. Izgubit ćemo kuću zbog jebene bubašvabe. Sad ćemo da nađemo bubašva bubice, desi, bubice. Da? Njegova čerka. Da? Molim? Da iselimo stvari do sutra u podne. Slušaj ti sklote smrti. U ovu kuću ćeš ući samo preko sebe mrtvog. Praviš ugovor sa starim i senilim čovekom. Pa tim ugovorom možeš da obrišeš dupe i da napojedeš. Šta ćeš da ti uradiš? Pa to su tebi radili u zatvoru. Ma serem ti se usta smrdljiva. Molim? Ma koje pare? Koje pare? Koliko? Ma marš, lopino jedna, sutra ćeš vidjeti svoju sliku na naslovnim stranama svih novina. Pa objavit ću ti poternicu govno smrdljivo. Molim? Ma marš bre u pičku materinu. Jesi li dobio neke pare? Tata, jesi li dobio neke pare? Molim te, jesi li dobio neke pare? Evo. Evo. Ću se majke. Mi smo bili tamo u onoj kafani, kako se zove... Je li ti lopov dao neke pare kad ste potpisali ugovor? Pominje 60.000 evra. Je li ti dao neke pare na ruke? 60.000 evra? 60.000. Na ruke? Jest. Pa nema, sine, nema para, evo, ima para, one bi bilo ovde u mantilu, ali vidiš, nema para, a mi smo napisali ugovor, ja sam ga zamolio da me sačeka sa stvarima za iseljenje, ali on nije... Tata, ovo je ugovor, a gde su pare? Pa nema para. O Bože mili, ovde piše da si primio 60.000 evra na ruke. 60.000 evra na ruke? Da. I gde su te pare? Pa ne znam, ti si ovde potpisao da si dobio, pogledaj, je li ovo tvoj potpis? Čekaj da vidim. Pogledaj moj. Jeste. A jesi li pročitao ovo pre nego što si potpisao? A jesam, pa 2 puta da me ne prevare... Znači pare si dobio? Ne, nema para. Ne mogu.
Nema para. O kakvim parama je reč? O 60.000 evra ugovor ću nekako ponižiti, ali ću pare morati da vratim. Polako i bez galame. Zar je red da vičeš na oca zbog tih para? Zar je red da se izdiraš na njega kao da je kriminalac? Pa zar se tako razgovara sa ocem koji bi život dao za tebe? Zar je red da na moj rođendan vičeš na mog brata u njegovoj rođenoj kući kao da je jedan od onih tvojih koje menjaš svaku noć? Gospođo, molim vas, ne dozvoljavam. Gospodine Igore, ovo je naš porodični razgovor i ako vas možete da ga slušate s one strane vrata, ako već volite da prisluškujete. I mene i verujete iz strana. Da. Izađi reci advokatu da me sačeka još 5 minuta. Pa šta me gledaš?